Ajde. Bruno, jesi vidio trik? Te ček snimam. Ajde, čekaj sa zoomom. Snimaj. Jesam vidio trikić. Čekaj, još jedan. Pa mine te! Čekaj. Šta je snimio? Čekaj, imam još jedan pokušaj, čekaj. Ja istresi ovo. A Bruno, oprosta, Lau. Čekaj. Dam ti kiftu ako uđem u Sunshine. Evo majko. Čekaj, imamo ovo. Čekaj, di je voska? Čekaj, daj kole voska, čekaj. Ajmo. Čekaj. Čekaj da više. Tresla se kamera, nemoj. Ne, čekaj. Ajde. O, jeba majko. Jeba majko. Ovo te zvoja. Ajde. Ja ću puhnit. Sorry, Bruno. A Bruno, jebote. A jebote, led, snimam za Bruno, jebote. Boce. Sad ušao ja u pekar, imam Petar, snače u kiflju. Ja kažem, dođu u kiflju, daj mi bukla šikinje. Aj majmune, ispeče mi se leđe. Vrate, primim Sunshine, ja sam dobar. Evo ti jedan stvaran trik. Toliko. Ja, daj mi Helen, to si sad slučajno izvukao. Daj bolje da snimamo kak miješa kart. Ajde, miješa, još. Snimi ovo! Ne. Nemoj sra... Sad nije miješanje karte. Nisi snimio ovo! Ne. Aj snimaj, molim. Ali on je za njih. Honduras. Nemoj. Ustro si me. Ajde. Reci nešto za Bruno. Bruno. Ne znaš Jebote Bruno, ne da mi se više snimat. Matkije? Češ snimat? Hoćeš? Ajde onda. Drži je. Otej. Pripremš. Ajmo intervju. Kako se osjećate? Trijezno. To je loše. I kako ste danas? Dobro. Imam lepo vreme ovdje. Je, pokreni se pa pogledaj. Je lepo. Jebote. Sad se kreći onako. Krećem se. Evo vam. Ajde, krećem se. Od ove lajne. Da. Ajde. Ne valja. Kurton ga sjeba. Ne valja. Koji kurac ne valja, bog te? Ne valja, ne da mi pedala na mjesto. Ti lepo ovdje kod nas. Ne valja biti ucajma. Niki je naš dragi gubi živac. Evo, živčan je. Živac. Aj ponovo. Aj nemoj. Nikej. Čekaj. Ladno. Majmune glupi. I ne mogu više. Još jedan. Ajde. Odgore malo. Ne mogu Nikija. Sponzori. Pitbull. I Barn. Počinjemo. Ajmo. Make your dolly there. S ove lajne. No spitting on me. Now
Živdolnik jes. Živčani. Si živčan. Eto nisam. Eto nije. Jebo. Pogledaj. Fit 2020. Tako. Safety. Miki, ne da mi se viši. Viš šta ti radiš? Pa smotere, presjeksti. Bara. Snimaš? Da. Bara. A ne, pa ne iti. That's the bar. Bar. Voljno iti. Ojoj. Jebeš mi mater kak sam pao, ej. Oh. Aj. Ajde. Tamo radi. A krenio sam ja, aj. Aj. A prva je dobro krenula, smo opet. Aj. Ja bih ga ovaj preslow. Preslow video. Čekaj da napravim krug. Zastavim. Aj. Ja! To ja piću. Aj. A, džebote, led ode. Yes. Aj. Aj sam. Ajmo dalje. Nekada krenem ustrano i ne mogu. Drži još video. Držim. Dobra. Jezika! Čekaj, opet ću. Almost. Just get the balls. Sad si Nemoj srać. Moj nenjatke. Jebem ti sunce,
Eto ga. Je. Ti. João,